Školovanje učenika u poljoprivrednoj i hemijskoj struci ima višedecenijsku tradiciju u Obrenovcu, ali i poljoprivredno-hemijska škola pod tim imenom zvanično postoji 29 godina. Reformom obrazovanja prvi učenici u ovoj srednjoj stručnoj školi školuju se od 9. oktobra 1990. godine. Mi smo imali po desetak odeljenja nekada, sada konstantno 6 odeljenja, ali evo na današnji dan smo upravo hteli da napravimo jednu implementaciju teorijskog znanja kroz primenu u praksi, odnosno kroz rad, kroz sekcije, da naši učenici svoje umeće, svoje znanje, svoje veštine pokažu i da time pokažemo da imaju kompetencije jednog srednjeg stručnog obrazovanja. Rad sekcija prikazan je mini postavkama koje su pripremile hemijska, bibliotečka, cvećarska, pekarska i ostale sekcije. Vidjet ćete bibliotečku sekciju koja će prikazati mašinu iz 1924. godine, kako se nekada radilo, pa sa druge strane računar. Jednostavno, probali smo da svi koji imaju iole želje i umeća i da žele nečim da se bave, jer smatramo da je srednja stručna škola upravo jaka onoliko koliko deca znaju da primene svoje teorijsko znanje kroz praksu. Specijalni gosti na proslavi Dana škole bili su učenici prve Obrenovačke osnovne škole. Ova prostorija se zove laboratorija, je li tako? Da. Tu se šta radi? Eksperiment. Tako je. Da li ćete danas da vidite neki eksperiment? Da. Tako je. To su naši budući đaci, neko od njih ovde. I hoćemo i sa mladima da pogledaju, da vide malo, da se zainteresuju. Jednostavno da nam ulepšaju današnji dan škole. Da bi sva znanja bila primenjena u praksi, zdravlje i sportski život su jedan od prioriteta poljoprivredno-hemijske škole, što se pokazuje kroz rad različitih sportskih sekcija. U to ime organizovan je turnir u nekoliko disciplina, u kome su aktivno učešće uzeli kako učenici, tako i profesori škole.